da vam sad ništa nije jasno, ali evo, pokušat ću da vam objasnim. Sve ovo što vidite oko mene, to se zove provetravanje. Sada stvarno nemam vremena da vam objašnjam šta se sve tu dešava. Stvarno nemam vremena. Nego, ajte vi sa mnom. Ovo je Sara. Što nas upoznaješ, znamo se. S ponosom vam predstavljam naš prvi prilog za danas. Nakon zemljotresa u Fukušimi 2011. godine, profesorka nemačkog jezika iz gimnazije Uroš Predić u Pančevu dala je zadatak svojim učenicima da pišu pisma podrške učenicima u Japanu. Pisma je trebalo da pišu na nemačkom, a bila su upućena japanskim đacima koji takođe uče taj jezik. Nakon tog lepog gesta započeta je saradnja pančevačkih i japanskih učenika koja, zahvaljujući angažovanju profesora kao i Goethe institut i nemačke vlade, traje sve do danas. Reci mi, Marija, za početak, kako je došlo do komunikacije sa japanskim srednjoškolcima? Sve je počelo tako što smo mi njima poslali neka predstavljanja, upoznali smo se međusobno. Zatim je napravljena platforma na PašNetu, to je sve pod pokriviteljstvom, dakle, tog Paš projekta. I onda smo tu počeli da razmenjujemo neka iskustva, počeli smo da razgovaramo na razne teme i bilo je jako zanimljivo. Kasnije smo razmenili svoje Facebook profile, brojeve i to je sve trajalo do našeg odlaska u Japan. Kako ste se vi predstavili japanskim srednjoškolcima i kako je zapravo došlo do putovanja u Japan? Prvi naš zadatak je bio da se predstavimo i da okačimo to na Paš platformu. Potom je drugi zadatak bio predstavljanje grada i naše zemlje. I na kraju smo napravili film koji se naziva Draj. I on se radi o tri države, o Nemačkoj, Japanu i Srbiji. I na kraju je jednog dana naša profesorka rekla nama da postoji mogućnost da odemo u Japan. I došlo je kasnije do realizacije. Da bismo otišli u Japan, morali smo napravimo ličnu video prezentaciju, odnosno predstavljanje, i pet najboljih je vodilo u Japan. Da li ste sve vreme komunicirali na nemačkom jeziku ili ste možda koristili neki drugi jezik? Shodno tome da Japanci uče nešto kraće od nas nemački, oko dve i po godine, bilo do poteškoće do komunikacije. Ali smo to nadoknađivali engleskim, kojim je inače slabiji od nemačkog. Posle engleskog vidim, preostao mi je japanski koji sam naučio pored interesovanja za japansku animaciju, anime i mangi. Osim u slučajima kada ništa od toga nije pomagalo, tada smo eventualno nekom gestikulacijom, rukama, došli do zajedničkog sporazumevanja. Reci mi, Jovana, šta je na tebe ostavilo najveći utisak u Japanu? Pa, najveći utisak na mene su ostavile porodice u kojima smo boravili poslednjih par dana, jer tom prilikom smo imali mogućnost da upoznamo njihovu svakodnevnicu, način života, kulturu, jezik. Također smo pohađali i njihove škole. Kada su došli srednjoškolci kod vas, vi ste napravili jedan projekat gde ste spojili ekologiju, nemački jezik i film. Molim te, Luka, reci mi kako ste to uspeli da spojite. Film smo izabrali kao izraženo sredstvo jer je to jedna od najuticajnijih umetnosti i najrazumljivija ljudima i filmom se najlakše prenosi ta ideja koju smo mi tom temom ekologija hteli da iznesemo. Koristili smo filmski jezik da bismo upravo pokazali ljudima kako izgleda naša sredina pre nekih ekoloških postupaka i nakon tih ekoloških postupaka. I onda ređenjem tih kadrova smo sklopili priču koja u stvari pokazuje kako se poboljšava naša životna sredina. Šta je ono što bi ti izdvojio kao najveće razlike između srednjoškolaca iz Srbije i srednjoškolaca iz Japana? Oni su veoma precizni i tačni. Kada dobiju neki zadatak, oni odmah žure da ga urade što pre, da skinu tu obavezu sa vrata. Ali kroz to naše druženje sve te razlike se nisu ni primetile i mi smo baš uživali. I za kraj, Bojane, kakav je utisak na tebe ostavila saradnja sa japanskim srednjoškolcima? Ono što je povezalo dva kraja sveta upravo bio nemački jezik. Tako da smo mi tokom ovih 12 dana, kada su oni boravili uopšte u Srbiji, pričali konstantno na nemačkom jeziku i time smo poboljšali naše znanje jezika. A ono što je takođe jako važno jeste da smo malo proširili našu ekološku svest. I uglavnom iz ovog projekta izlazimo dosta bogatiji što sa novim saznanjima, ali i iskustvom. Opet vi! Sero, gde je sledeći?
Sada to treba da ostaviš, pošto u sledeći prilog moramo da uđemo praznu rupu. Karate ili karatedo je japanska borilačka veština i u prevodu znači prazna ruka, odnosno put prazne ruke. To znači da vas ova veština uči kako da se borite bez oružja. Ona se razvila na ostrvu Okinawa u 19. veku pod uticajem starih japanskih i kineskih borilačkih veština. U drugoj polovini 20. veka počinje da se širi svetom. A evo kako je ovim sportom počela da se bavi Ana Lukić. Kako si počela treniraš karate? Karate sam počela treniram u prvom razredu osnovne škole. Ja sam tada trenirala ples, što je ironija, jel? A moj brat je otišao na trening karate, meni je bilo dosta na kući, krenula sam sa njim. Na kraju se ispostavilo da je karate za mene. Brat je prekinuo da trenira, ja sam nastavila. Šta karate razvija kod mlade osobe? Karate kod mlade osobe prvo razvija samopouzdanje, zato što karate vas uči da budete bolji od sebe, a ne od protivnika. A s druge strane, razvija i tu potrebu osobe da bude iskren prijatelj, socijalni motiv uglavnom. Sad, po nekom mom ličnom zapažanju, primetila sam da dosta mladih karatista koje poznajem jako slabo reaguju na provokacije i da to mora da bude baš neka jaka provokacija da bi oni mogli da odgovore, odnosno primene tu svoju veštinu. Da li ti misliš da je to stvar nekog mentalnog sklopa ili je to nešto što se uči na karateu? Baš zbog te ravnoteže između psihičkog i fizičkog, karatisti, a i ostali sportisti koji treniraju borilačku veštinu će sporije da izreaguju na neku provokaciju, sam ako nije fizička. Danas postoje brojne karate federacije, odnosno škole, koje se razlikuju po stilovima borbe. U Srbiji je Fudokan škola jedna od vodećih, a njeno ime znači kuća čvrstih temelja. Simboli ove škole su orao i tigar, jer je filozofija Fudokan borbe inspirisana načinom borbe ove dve životinje. Da li nekad tučaš svog dečka? Kako ne? Koliko je potrebno da se od jednog amatera postane ozbiljan takmičar? To zavisi od osobe do osobe i na to koliko je osoba spremna da radi. E sad, uz dobrog trenera i dobar krug ljudi koji vas okružuje, vašu upornost i realnost prema sebi, morate biti realni svakog trenutka i znati da uvek može bolje. Možete vrlo brzo da stignete do nekog vrha, ali i sa tog vrha postoji neki viši vrh. Ići. Ni. San. Si. Dobro. A sad ćemo da radimo jedan blok koji se zove Agiuke. Ova ruka isto. I to. Važno. Ići. Ni. San. Si. Na koje takmičenje kada pogledaš unazad si najponosnija? Meni je triumfalna godina bila 2013. godina. Tada sam osvojila svetsko prvenstvo u dve kategorije. Zatim evropsko prvenstvo odmah posle toga i taj uspeh nameravam da ponovim 2016. i 2017. godine. I za kraj mi reci, kako uspevaš da usaglasiš karate sa školskim obavezama? Ja imam tu sreću da je moja porodica uz mene, moj trener, društvo sa treninga, pa tako i škola. I kad god imam neko takmičenje, ako ne stignem nešto da naučim, škola mi izađe u susret. Naravno, ja njih poštujem i trudim se da i školske obaveze ispunjam u roku. A sad, ovo se zove Shidarigen Barai. To. To je blok. Dobro. Može biti blok za ruku i za nogu, ali više se koristi kao blok na nožnu tehniku. Ajde se tako. Ruka ide do brave, gore. I skoro tu. Malo da spusti niže. Koleno je pravo. Dobro. To. Idemo. Sastrosa Pristina Nomine, Nomina nuda te nemus. Da, Saro, zašto jednostavno kad može komplikovano? Tako se završava ime Ruže. A slično počinje i naš sledeći prilog. Šta, zar opet latinski?
Skoro svakodnevno možemo čuti negodovanje i kukanje srednjoškolaca na postojanje ovog najizgledne upotrebljivog jezika u školama. Sve te nove reči, aktivne i pasivne perifrastične konjugacije, deklinacije i promene, priznajem, zvuče jako komplikovano, suvoparno i dosadno. Kažu nam da je to mrtav jezik, ali izgleda da on ipak nekako i dalje živi, čim nam zadaje tolike muke. Pa koja je onda njegova svrha u današnjem svetu? Latinski jezik počeo je da se razvija još početkom prvog milenijuma pre nove ere, na prostoru Apeninskog poluostrva. U to doba na jezik su značajan uticaj imali Etrurci, od kojih su stari Latini i preuzeli alfabet. Ubrzo je došlo do podela leksike. Sermo Urbanus označavao je jezik obrazovne klase koji mi i danas učimo u školama, dok je Sermo Rusticus bio jezik prostog naroda. Upravo je jezik prostog naroda vekovima uplovio kroz mnoge romanske, germanske, pa čak i slovenske jezike. Tako da i mi danas koristimo mnoge frazeologizme, poslovice, bajke, basne, pa čak i šale starih Latina. Ipak svako će se složiti da danas od svih stranih jezika najveći uticaj na srpski ima engleski. Ali da li su sve te reči zaista engleskog porekla ili i one imaju latinski koren? Počnimo od čuvene engleske odrednice antemeridian i postmeridian, što bi kod Engleza označavalo vreme pre i posle podne. Iako su mnogi ubeđeni da ove reči predstavljaju anglicizme, one su nastale od latinskog antemeridian i postmeridian. Pored engleskog, i mnogi drugi jezici obiluju latinskim izrazima. Čak 25% ukupne francuske leksike potiče iz latinskog. Iskazivanje zahvalnosti na španskom i italijanskom, grazie, takođe ima latinski koren. Jedna od najpoznatijih rečenica u istoriji čovečanstva, alea i acta est. Pri donošenju teških, iznenadnih i rizičnih odluka, ova rečenica i danas se upotrebi u narodu. Veni, vidi, vici. Značenjem ove rečenice smo se kroz istoriju dosta puta sreteli, a danas se u narodu upotrebljava kada želimo istaći problem koji je lakoćem rešen. Quoque brutem fili, još jedna od čuvenih izreka velikog Cezara, danas često korišćena kao fraza kojom ukazujemo na neočekivanu izdaju. Zar i ti, sine Brute? Reči komplikacija, motor, komunikacija, elegancija, feminizam, traktor, kultura, republika i urbanizam ne bi ih bilo bez latinskog. Kažu da čovek vredi onoliko koliko jezika govori. Zato nemojmo odbacivati latinski kao nevažan i nepotreban pri savremenoj komunikaciji. U njemu su skriveni koreni mnogih evropskih i svetskih jezika, a na nama ostaje da ih sačuvamo. I dalje ste tu. Mislim da nam ovo bolje leži od geometrije. Da nam je sada odemo na neku svirku svet da nas vidi. E da znaš, Sara. Ime im je iluzija, rock'n'roll im je stvarnost, Beograd im je grad, a sada je vreme za njih. Kako ste došli na ideju da oformite bend i zašto baš ime iluzija? Kod mi smo ranije svi svirali u dosta bendova i poznavali smo se međusobno sa raznih svirki i uglavnom naši bendovi su se umeđu vremenu raspali i jedino što je ostalo to je što nas je povezivalo je bio rock'n'roll. A koji je to stil muzike koji vi svirate? Pa, naš zvuk se uglavnom bazira na
nekom old school fazonu, na klasik roku, bluzu, jer muzika koju sviramo je u suštini veoma jednostavna. Trudimo se da, i što se muzike tiče, i što se teksta tiče, šalje jednu jasnu poruku, a poruka se najlakše slušalcu prima ako je na taj jednostavan način urađena. Počeli su od stare škole rock'n'rolla, prepoznatljivih tvrdih rifova i energičnih, brzih ritmova. Ali smatraju da je autorski rad ipak najvažniji. A kojim se temama bave tekstovi vaših pesama? Ono što mi želimo prenesemo na publiku je to da treba da ostanemo ovde i da se borimo. Ljubav, to je naravno naši problemi, ljubavni jadi i ostale stvari. Kako nastaju kod vas autorske pesme, to jest kako komponujete? Svi učestvujemo do nekog u pisanju, ali generalno muziku prvenstveno ja želim prepustim Veljku zato što on to najbolje oseti, sve počinje od gitare generalno kod nas. I šta možemo da očekujemo od vas u bližoj i daljoj budućnosti? Prvenstveno nove pesme i album koji polako pripremamo, što opet zavisi kad će biti izdat do finansija. Puno svirki naravno i druženje. Sada treba da razmenimo koju reč. Evo, ja tebi mogu da dam reč autobus za reč žetva, može? Nema šanse, žetva vredi 300 puta više od autobusa. Šta još imaš? Hoćeš li fioka ili dražesno? Ne. Bakalin? Bakalin. Bakalin za žetvu. Razmena uspešna. Marija, Ana i Andreja su provele treći razred gimnazije na međunarodnim srednjoškolskim razmenama. Evo što one imaju da kažu o iskustvu života sa novom porodicom, upoznavanju prijatelja i učenja u drugim zemljama. Išla sam u Ameriku 2013. i 14. godine, znači tu školsku godinu sam provela tamo i bila sam u Idahu, mesto koje se zove Payette. A ti, Ana? Ja sam isto te godine bila u Nemačkoj u gradu Göttingen. Ja sam bila u Italiji 2014-2015. u mestu koje se zove Mandovi, to je blizu Torina i blizu francuske granice. Koje su bile najbitnije razlike u obrazovnom sistemu koje si primetila? Mnogo različitih predmeta ima. I s obzirom da sam mogla da biram predmete, naravno nisam izabrala matematiku, fiziku i slično, nego sam odabrala, ne znam, španski, hor sam imala. Znači, mnogo je veći diverzitet predmeta i mnogo je zanimljivije u tom smislu. Časovi su više bili kao diskusija, nego kao da profesor stoji ispred odeljenja i predaje. I takođe drugačije zato što odeljenja se stalno menjaju, nemamo onako konkretne drugove iz odeljenja, nego na svim različitim časovima upoznaješ različite ljude, tako da otprilike znaš celu školu. Kako izgleda školovanje u Nemačkoj? Ja sam birala predmete koje ću imati, mada naravno postoje neki koje prosto svako mora da ima, kao što su matematika, nemački jezik, fizičko, ja mislim istorija kod njih je obavezna za sve godine. Onda ima jedan seminarski predmet gde se u stvari uči kako da se pišu seminarski radovi, što mi je dosta bilo zanimljivo i korisno, jer kod nas, nažalost, neko ko završi gimnaziju i dalje ne zna da napiše neki rad, tek na fakultetu se uči, tamo bi trebalo da se zna. A kakva je škola u Italiji? U školu se ide i subotom i uvek se ide pre podne u školu, ali recimo uvek imamo po 5 časova, jedan čas traje sat vremena, ali uvek završim do 1, tako da mi je ostatak dana slobodan. Andrea, šta ti je bilo najteže u prilagođavanju? Pa verovatno taj jezik. Imala sam tu sreću što mi je porodica znala engleski i pošto sam bila u filološkoj društvu mi isto znalo, ali predavanja su bila na italijanskom uglavnom, tako da ništa nisam razumela kad su profesori pričali. Onda recimo kada bih prepoznala jednu, dve reči šta znači, baš sam bila srećna i tako vremenom sam uspela, ne znam, da shvatim više reči, oni su se pretvorili u rečenice sve do jednog dana kad sam sve razumela šta su predavali. A to je bilo za 3 meseca. A kako izgledao povratak u našu školu? Kao da je tih godina dana što sam provela u Americi nekako bilo određeno poglavlje koje sam samo sklonila u jednom trenutku, kao da nisam ni otišla nikad. Meni je mnogo bilo teže da se vratim nego se vratim iz Nemačke nego kada sam otišla tamo. Zato što nekako ti tamo izgradiš potpuno novi život i onda odjednom se vratiš i kao da je sve to nestalo. Nekako gledam kada u drugoj državi sve učiš na drugom jeziku, sad opet kad se vratiš u Srbiju dosta ti je lakše kada trebaš da odgovaraš na svom. Kako funkcioniše prevođenje ocena kad se vratiš u našu zemlju? Kod nas, nažalost, uopšte ne postoji neki ključ po kome se to radi.
I meni su samo rekli da tražim potvrdu od škole, da će me primiti nazad, to sam i uradila, a za ocene to mi je dalje bilo neizvesno kako će biti, jer je u Nemačkoj potpuno drugačiji sistem ocenjivanja. I sve zavisi od toga ko se u tom trenutku nađe u ministarstvu i na fakultetu koji se kasnije upisuje, pošto ocene se ne prevode u školi, nego kasnije na fakultetu, pošto su potrebne za bodove. I koje ti je bilo najlepše iskustvo? Jednostavno mislim da niko ko ode na razmenu da se ne vrati isti, zato što jednostavno poraste u tom smislu, nauči kako da lakše stupa u kontakt s ljudima, što je jako bitno, upozna mnogo ljudi, što je takođe bitno zbog komunikativnosti jednostavno. Mnogo bolje upoznaš sebe i zašto si sposoban, jer kad se nađeš u nekoj situaciji za koju si mislio da nećeš moći da je preživiš, da je rešiš nešto, onda tad kada moraš vidiš da možeš. I naučite dosta toga o drugim kulturama, a i mislim da dosta naučiti o svojim kada odete u inostranstvo. Jer sada kada ste ovde kod nas ne razmišljate toliko kako se živi, kakva je naša kultura, već kada odete u inostranstvo i kada drugi ljudi pitaju o tome, tek onda počinjete da razmišljate. Hoću ja sad da pogađam. Kaži mi, kaži kako da te zovem, kaži mi kako ime da ti dam. Jovan Jovanović Zmaj. Ne, Ruža. Da li vam se nekada desilo da neku reč upotrebljavate toliko često da vam se u jednom trenutku učini da je ona izgubila svaki smisao? Ako jeste, onda ste na pravom putu da na jednostavan način razumete složenu filozofiju postmodernizma. Kao prvo, postmodernizam je umetnički pravac koji je počeo da se razvija u drugoj polovini 20. veka, a izgleda da traje sve do danas. Osnovni problem postmodernističke književnosti je razvio se kada su pisci shvatili da je teret nasleđa prevelik, da su biblioteke prepune knjiga i da je sve što je moglo da se napiše sigurno već napisano. Zbog želje da ipak budu originalni, postmodernistički pisci su počeli da pišu na dosta komplikovanije načine nego njihovi prethodnici. Za čitanje jedne postmodernističke knjige nije dovoljno samo da se zavalite u fotelju i odlutate u svet mašte, već da imate punu koncentraciju, dobro razvijen vokabular i veliko predznanje. Jedna od vodećih ličnosti postmodernizma bio je i Umberto Eco. On nije bio samo pisac, bavio se čitavom paletom društvenih nauka, na prvom mestu filozofijom. Ja sam filozof, jednom prilikom je izjavio. Romane pišem samo vikendom. Sam je primetio da mu je filozofski odnos prema stvarima doneo puno kritike. Uvek sam bio definisan kao previše učen i filozofski previše težak. Onda sam napisao roman koji nije eruditski uopšte, koji je napisan običnom jeziku. Tajanstveni plamen kraljice Loane. I među mojim romanima to je onaj koji je najmanje prodavan. Ljudi su umorni od jednostavnih stvari. Žele izazove. Najčuveniji roman napisao je jednog vikenda 1980. godine. Ime mu je Ime ruže. Objasnio je naslov time da je ruža toliko mnogo puta upotrebljena da je izgubila svaki smisao. Ništa nije ruža, rekao je. To je reč koja je simbolizovala toliko mnogo toga da je sada izgubljena i iscrpljena. Radnja romana smeštena je u davno izgubljen period srednjeg veka i jedan italijanski manastir. Ime ruže se može čitati na dva načina. Prvo, kao kriminalistički roman. Centralna tema je uzbudljivo otkrivanje niza misterioznih ubistava. Tako većina ljudi čita ovaj roman. Drugi način je onaj komplikovaniji, a da biste ga razumeli morate znati jako puno o istoriji i teoriji ne samo književnosti, već i filozofije, teologije i estetike. Izbor ostaje na vama, ali ako hoćete da budete pravi postmodernistički čitalac, svaku knjigu treba da doživite kao jednu ogromnu biblioteku, jer jedna knjiga vodi ka hiljadama drugih. Umberto Eco je posjedovao dve kućne biblioteke koje su brojale preko 50.000 knjiga. Kao i mnogi drugi postmodernisti, verovao je da je ceo svet jedna velika biblioteka. Što se nas tiče, slobodni ste za danas. Završili smo. E, Saro, kako je da skinem ovu gubicu? Tako što ćeš prvo da kažeš svoju poslednju repliku. A, da. Pišite na napravetravanje@rts.rs i pratite nas na Facebook stranici. Vidimo se za dve nedelje.